Tri godine on ne radi nigde. Je li tako? Tako je. Tako je. A, zašto ne radi nigde, ne znamo. Ok, odmara se čovek, sve u redu, divno. Počinje korona. Korona je devastirala i u dobroj meri osakatila dvoranski sport u načelu, a najveću cenu platio je košarkaški sport. Koji inače nije profitabilan uopšte. Da, u Evropi pogotovo. Pogotovo, tako je. A, i situacija je takva bila da recimo, jedan Trinkieri, recimo, koga ja jako cenim. I volao sam taj Partizan pod Trinkierijem i mislim da je radio ozbiljno dobar posao Partizanu. Ja, on je žrtva korone. Čista žrtva korone. Verujte. A, mislim da bi Partizan barem jednu ABA ligu osvojio. Ili barem nešto više učinio u Evrokupovima, tada igranim, da nije bio žrtva korona. E sad ovako. Završao se korona. Polako i sigurno, kao posle rata, znate. Pođe se sve iz pepela, košarka sa vidnim ranama, po kafanama i tako dalje. Šalim se, ali jednostavno, u tom periodu, Željko Obradović želi da se vrati, ponesto novi par, znate. Pa tri godine ne radite ništa. A, pregovara sa klubovima u Evropi. Nemojte zaboraviti da je Partizan tek na kraju. 15. 16. juna, tek kad se sve završava. Pregovara sa klubovima u Evropi. Neko će reći i meni stavlja reči koje nisam nikad izgovorio. Da Željko Obradović nije mogao da rađe klub, to nije tačno. Željko Obradović je mogao da dobije kada god hoće klub Milano, ne znam, Monako i tako dalje. Ali klub koji bi mu dao uslove koji su pre korone postojali, nije mogo niko. Ne zato što je za to kriv Željko Obradović, nego stanje stvari u evropskoj košarci. Je takvo da su budžeti, projekcije i sve ostalo. Govorili u prilu činjenice da vi ne možete očekivati takvu strukturu budžeta kako, na koliko je mogu da računa Željko Obradović. Pazite, on je ozbiljan čovjek. On se preuzme neke stvari, on razmišlja. Ja sam pozvan, odavno Željko Obradović se ne zove za bezveze. Zove se, dakle, za osvajanje Evrolige. On imenom garantuje Evroligu. Šta je s vama? Pa kad garantuje imenom Evroligu, pa vi se ne kockate sa svojim imenom. Pa što je onda došao Partizan? Pa zato što niko nije mogao da plati. Niko nije mogao da ga plati. Pa evo, Zvezda je mogla da ga plati kad je prokletog ovog Kampaca mogla da ga plati 3 miliona. Pa Kampaca da, treba 6 Kampaca, treba 6 Kampaca mu plati. Pa nije. Pa ne može, pa nema. Koja je cena Obradovića? Ne znam ja koja je cena Obradovića. Pa ne znate ona kako može. Čekajte, ja vam kažem, a što nije odigrao? Čekajte, molim se. A što ga nisam preuzeo Real? Ajde, ne znam to. Za Real neće Željko Obradovića sada. Kada? Sada? Da. Pa šta će da šta ćemo Željko Obradović kad je bez Željka Obradovića Real okay, proklet daje? Barcelona što ga nije uzela? Što ga nije uzela Barcelona? Ljubav prema Partizanu. A šta je došlo pre 5 godina? Pa, što nije došlo pre 5 godina? Pa čekajte, mas, to nije tačno, nije tačno. On će nastaviti da nešto jedan garantujem. On ostaje još ove sezone i ode. Nema ga više. Uzeo je ugovor na 3 godine. Polako. Dakle, Željko Obradović, ponavljaj pogoče. Za Partizan se odlučuje promućurno. Naravno, ima ljubavi. Ali ovdje ljubav ima i svoj moment. Željko Obradović je mogao se vratiti u Partizan i pre 5 godina. Partizan nema titulu 9 godina. Znate li to? Pa naravno da znam. Pa što nije došao pre 5 godina? Da pomogne tituli. Molim vas, što nije došao? Pa pomogao sam Partizanu. Partizan u krizi najvećoj. U teškom momentu. Ne radi 3 godine. Pa, dobro, što nije? Pa čekajte, pa molim vas, ja postavljam pitanja. Došao, pa kad god e, pa došao, nije tačno dobro došao. Kasno Marko na Kosovo stiže. Ima i toga. Je kasno? Pa nije, pa kasno je. Zato što od ove dva, molim, samo polako. Čekajte, samo polako. Kad je već došao. Dobro. U 2 godine njegovog mandata. Da? Navedite mi njegove uspehe u Partizanu.